Savode. Evo danas jedan lep kišni decembarski dan. Srećom po prognozi temperatura me iznenadila. Sada je negde plus 10. Tako da sam light obučen relativno, ali je kiša ona koja je do sad padala. Sad je stala, ceo dan su najavili danas da će tako povremeno da pada. Jedan sam se odlučio da ne ponesem stolicu, već da ponesem jedno ili dva štapa, jedan ili dva štapa, da obiđem ove male vode u našoj okolini i blizini, da krenemo u potragu za nekom grabljivicom. Danas će to biti neki, ajde nazovimo ga ultralightom, male lagane glave i preći ćemo, nadam se, nekoliko lokacija, osim ako neka lokacija ne bude baš izdašna pa da neku veću količinu ribe, onda ćemo se tu zadržati. Idemo sad na jedno zanimljivo mesto. Ovde idemo. I ovde zavisi ribolov isključivo od vodostaja Tise. Nalazim se na, recimo, 100 metara od samog ušća reke Jegričke u Tisu. I ovo je jedna brana na Jegrički, ili Jegričkoj. I ovde ćemo pokušati da lovimo neku sitnu grabljivicu. Ono što me iznenadilo je kad sam došao, jesu sam da ću biti sam, imajući u vidu vreme i prognozu, međutim, nisam sam i tome vrlo rado, ima tu još dole kolega. Idemo. Po dolasku na vodu srećem grupu mladih momaka, zaljubljenika u varaličarenje koji posebnu pažnju predaju pecanju ultralight pribora. Loši vremenski uslovi i zima nisu im smetali da izađu na vodu i obiđu okolne terene. Od njih sam dobio informacije o ovom delu Jegričke i uvek je najbolje pokupiti informacije od ljudi koji često pecaju na toj vodi. Na ovaj način sam dobio precizne informacije koje varalice bi mogla dati ribu više, kao i samo mesto gde loviti. Kako je danas nešto niži vodostaj, riba se pomerila nizvodno od brane, u što sam se i uverio u narednih nekoliko minuta. Da bi se ovde uspešno pecalo, potrebno je da vodostaj bude pa bliže 300. Danas je oko 250 i očigledno da je to ipak suviše mala voda za ovaj teren. Ja sam mislio da na 220, znam da se već otprilike može, ali rekao ajde 250, ipak je to malo više. Međutim, nisam baš u pravu. Mnogo je plitko. I ovde u ovom delu video sam da sitan buco vija i iz tih razloga sam malo prošetao, pomerio se, našao otprilike neku zonu gde se ovaj kanal sužava i tu dobio par bucova.
Za sad kod mene od bandara ni traga ni glasa. Tu nam je bio jedan drugar kolega koji nam je otprilike rekao da se pomerimo ispod same brane, da odemo ovdje malo dole i da ovdje može da se dobije neka riba. Međutim, kao što je i on sam primetio, to je za tako nešto ipak trebalo doći malo ranije. Ali dobro, probat ćemo, tu imamo i društvo, evo, momci su na vodi. Probat ćemo zajednički da se dogovorimo, da vidimo da li ćemo negdje dalje, šta ćemo i kako ćemo. Ja sam izgledao ovih 4-5 bucovčića ovdje što sam dobio, da su to bili svi bucovčići na ovom delu ovdje, jer evo od posljednjeg nema više ni čvrka. Jeste sigurni? Hajde, hoću i ja onda, ali hoću još malo da prođem ovaj teren, pa ćete biti tamo ispod mosta. Hajde, važi, čao. E, možda i nisam sve popecao, to su ti bucovčići na ultralight koji se dobijaju na malog šedića. Ali vrlo, onaj ko je peca ultralightom zna koje je to u stvari uživanje. Pecaju se male ribe, ali to su na ovako lagan pribor. To su takvi udarci, ona tako zanese da je to, verujte, uživanje. I topao savjet da oni koji nisu probali da ovo probaju. Možda ne u jeku sezone, ali ovako decembar, riba generalno slabo aktivna, više se to peca po zimovnicima, pa što ne uzeti malo ovako ultralight. Danas možete i za malo tek da uložite, ovo je jeftina oprema, jer ne izlazim tako često. Znači, za male pare stvarno možete komplet da se opremite i da izađete na sat, dva vremena negdje kod vas, da pronađete, što ja kažem, školjku od fiće koja se nalazi u vodi. Tu je bandar sigurno, neki stubovi, neki potopljena, neka debla ili tako nešto. Ili evo ovaj deo gdje se ovdje malo jegrička sužava i tu je automatski brži protok. Tu je neminovno mali bucko. Mlađa postava momaka koju sam sreo na vodi je odustala i odoše na drugi teren. Taj teren uopšte nije loš i verujem da ću i ja za njima vrlo brzo. Prošetat ću još malo iza ove krivine ovdje. Ne bi li se javio možda neki bandar, ali mislim da je ipak potrebna malo veća voda da bi se on uspješno lovio. Ovdje. Čak šta je zanimljivo, ove bucovčiće što ja dobijam uopšte ne vrtim brzo, znači, nego džigujem lagano. Čak i ova glava od 2 grama ovdje ne može da dobije dno od brzine toka. Ali pored svega toga, bucko je tu. Evo ga. Ih, ode. Bro. Mislim da je vrijeme da odmori malo ovo mjesto. Da se sve smiri ipak. I ova mala glava dovoljno bućka. Odok sad tamo na onu krivinu. Iako malo pada kiša, nadam se da neće toliko da baš ne mogu da lovim. Ako uspijem da se popnem po ovom klizovom terenu, u ovim čizmama, to neće biti ni malo lak posao. Ovdje samo jedno može da se padne. Opa! Evo ga bandit. Evo ga bandit. Njemu sam se nadao. Kakva je to riba opasna. Sitan,
ali ekstremno borben. Opasan je to bandit. Prelepa riba, baš pravi bandit. Meni je žao što većina ovakvih riba i ovih riba kod nas u Srbiji na velikoj većini mesta ne dostižu neke impozantne veličine. Znam nekoliko mesta gdje ih ima stvarno krupnih, teško pristupačna mesta. Čak imamo u planu da pokušamo nešto da organizujemo, da odemo na jedno od tih mesta. Kiša pada, znam ja, to i priziva mog drugara Miloša koji voli da peca ispod suncobrana. Tamo u njegovom kraju. On će da peca soma, a ja ću da pecam bandara. Nek ostane to još. Mala tajna gde. Da ne pričamo unapred ako ne uspemo da organizujemo do godine. Opa. Vidjet ćemo. Može li upaljač jedan? Evo, u odnosu na ovaj upaljač možete da vidite koliko je to mali silikončić. Njegovo telo je centimetar i možda je rep još 2 cm ukupne dužine. 3 glava je stvarno mala, 2 grama. Dosta teško se nalaze i jedva sam našao par ovih glava. Imam čak i od gram sam uspio da nabavim. Nego je problem kod ovih glava što ne možete uvijek da nađete udicu odgovarajuće veličine. Ja bih recimo nekada koristim šeda od 5-6 cm na glavi 1 gram. E, te udice se dosta teško nalaze. Imam još ovdje raznih bubica. Ovo neka crvenkasta boja, kako ih nazivaju, ta neka tamnija boja meda i tako dalje, daje solidan rezultat, pa ću još malo nastaviti s njom i onda će promijeniti baš namjerno, suprotno, dodaj na nešto žuto da vidim da li će biti neke razlike. Los Bucovos. Krenuo sam da izvlačim i kad sam ubrzo udario je. Kako ove ribice udaraju, ovo je fantazija. Dobro je, čekaj. Ja pecam na Phil Fishingov štap. Ja mislim da je on 2.10 dužine, tako je, 2.10 dužine. Težine bacanja 1 do 7 grama. Znači štapić za pravo uživanje sa ovim sitnim ribicama. Čak moj sin je hvatao bucove od pola kilograma, 600 grama. I ovaj štap se s takvim ribama bez problema može izboriti. Znači ja smatram da sa, generalno ne samo sa ovim štapom, bilo kojim štapom, težine bacanja tako do 10 grama, bez problema pecate ribe do kilograma, da ne razmišljate uopšte da li može ili ne može. Može 100%. Tako da bez bojazni nikakve, nabavite ovako neku spravicu i uživajte. Pa da. Vrlo zanimljivo da ja lagano vodim, praktično ja pretražujem bandara. I on mi je prioritet u odnosu na bucova, a bucova udara na to lagano povlačenje. E, ali ovo bi mogao biti bandarko jedan. I jeste. A da, evo ga. Pusti mi. Evo ga, još jedan isti, mali, jedan bandit.
E, a sada je vreme da promenim varalicu i da stavim nešto namerno dijametralno suprotno. Toliko je toplo, prosto neverovatno. Danas je 10. decembar. Evo, ja sam morao da skinem jaknu. Majica je ispod mene potpuno mokra. Naravno, dok ne počne kiša da pada. No, kao što rekoh, hoću da promenim varalicu. No, sad sam pecao na ovog malog tvisterčića. Crvenkast neki. A ne vidim nije razlog. Ja to sad ne promenim. Stavim nešto da vidimo. Evo, jedne bubice, nimfe. Ista je glava, 2 grama. Inače, sve što sam ja tu danas nešto spremio da probam, imamo još jednu kuticu tu. Male ove nimfice, mali šedići, orkini, mensovi ovi pisterčići i tako dalje. Pa nešto mora da daje, možda uspem nečim da selektujem bandara. Samo da mi nju sad vežemo. Kiša pada već nekoliko dana. I to će u budućnosti predstavljati problem, zato što će sve vode da zamute, plašim se. Tako. I 100% sad kad sam ja skinuo jaknu, sad će kiša da počne da pada. Evo, prve kapi su već krenule. E tako, ajde, 1-2 zabačaja, pa moram ići po jaknu ponovno. Pa to je neverovatno šta nam ova kiša radi. Da pada, pada, pa ni pojada. Ajde vidimo žuto šta kaže. Jedan, dva napada na ovo žuto, ali... bez realizacije. Prosto nevjerojatno da od te količine kedara, čak i keder udara po njemu, ne napada keder varalicu, ali repom udara ili telo, kao da tera. Odi, odi, evo jedan lepša riba, bucov, bucov, jel, riba, odi mali. Evo ga, op, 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 dobro, evo ga bucku na žuto, do sad najveći, iako on i dalje je beba bucov, fantastično uživanje s ovim pravim borcem. I on se praktično i peca zbog onog prvog udarca. On kad lupi i zanese, to je ona prava uživancija. Ede, mali. Opasan. Fajter. S ovim žutim selektovah ja krupnijeg bucova umjesto bandara. Pa ne, već se važno da je ona relativno aktivna i da kako tako može da se uhvati nešto. Decembar je i slabo, ahahaha, slabo se peca generalno, svuklo mi silikonce. I omrsilo vrh, pa da, standardno. Bro. Evo ga. Pod nogama. Ma oči je žut, ko kaže da ne.
Čekaj, mali, vidi ga. Vidi ga. Oho, pa da. Pa da, to je bandit. To samo bandit može biti. Samo bandit može biti. Ni ovaj nije nešto posebno krupan, ali skroz pristojan. Ajde, mali, samo slikamo i da ideš dalje. Evo ga. Ajde, bandit. Pravi. A moglo bi i ručka biti danas, neke fine supice bi moglo biti. Aj se vratim na nekog mensovog twistera. Jezda mi je ova žuto dala ovog malo krupnijeg bandara i krupnijeg bucova, ali udarci nisu tako česti. Samo ću staviti drugi dekor i pokušat ću sad sa još lakšom glavom. Ovo je glava od 1 grama. To će ovako da izgleda. Bez obzira, mislim da ću biti efikasniji sa ipak glavom od 2 grama jer se nalazim u ovom suženom delu i ovdje ipak ima malo protoka i puno više vremena treba glavi od 1 gram da dodirne dno. Glava od 2 grama sigurno nije preteška jer da jeste ja ne bih imao nikakvu realizaciju, a imao sam par pribica. Dok sa glavom 1 grama teško dobijem dno i sporo propada i ipak se mora tu naći optimalno. Možda bi najoptimalnije bilo gram i pol. A ono što je zanimljivo, evo i sunce. Pošto se ja nalazim nekih, pa recimo par stotina metara, oko 500 metara do samog ušća Jegričke u Tisu, možda ne bi bilo zgoreg da malo iz vazduha vidimo kako taj predeo ceo izgleda.